34, Milan, to je bila hemija, ja nisam šta si im radio, pogledaj. Evo nas ljudi u akvaparku, stigli smo. Ovdje je Sale, Sale, pozdrav za vodu. Naredni taktičar, taktičarski broj 34, Milan. To je bila hemija, ja nisam šta si im radio, pogledaj. Dobro, Sale, dobro. Stigli smo na vrijeme da ispratimo Saleta. Gdje si Jona, kako si? Dominirano. Tako da, vidjet ćemo sad. Evo se ovdje, podržavamo Saleta maksimalno. Snijamo. Znači da vidimo koji su plasma Sala Lazić. I Bolt brand. Kod Saleta Lazić. U svojim redovima imamo i YouTube zvezdu. Inače, momka koji je najviše i takmičar sa takmičarskim brojem 60, Stefan Radisavljević. Bravo, Sali! Prednja polurelax poza. Hvala. Četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Hvala, okrenite se leđima ka sudijama. Srki i Sale, jedan pored drugog. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Rivali i najbolji drugari. Hvala. Ajmo, Srki! Jedna ruka na tu. Svaka čast za prvo takmičenje, nema što. Srki je sam. Hvala i takmičar sa rednim brojem 58. Ajmo, Sale! Gospodin to sve. Čovjek je došao, izdominirao, došao je kontakter, otišao se. Sada ćemo ga vidjeti. Bravo! Bravo, Sale! Pozdravimo ove momke jednim velikim aplauzom. Ovo su finalisti kategorije Men Fizik. Hvala momci, možete se povući dok sudije donesu svoju odluku. Devojčica ima 7 godina, na takmičenju je uradila 136 klekova. A da bi dokazali da je to zaista tačno, uradit će 50%, a to je 50 sklekova na današnjem predstavljenju u Jagodinskom akvaparku. Zamolio bih publiku da pozdravi ovu mladu damu jednu veliku aplauzu. Jedan. Dva. 3, 9, to radi baš pravilno. 10, na svakih 10 veliki aplauz. 11, 12, 6, 7, 10. Još 10 sklekova za Ašu, svaki naredni još jedan veliki aplauz. 52, 56, domaći zadatak za sve. 57, 58, još samo jedan, 60. Bravo! Kao i na svakom takmičenju, tako i na ovom, devojke su maksimalno pripremljene, iako je ovo njihova off sezona, to jest one su u
aktivnim takmičarskim pripremama. Zamolio bih devojke dva koraka napred, napravite mesto za poziranje, prednja polu relaks poza. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Meni se nekako ova prva najveća sezona tamo, što znači. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu, okrenite se leđima ka sudijama. Ono što svi čekaju. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu. A realni deo... Sale, možda vidimo te grudi još jednom. Izgleda ovako. Tati Činović! Pravio ga, triceps. Verujem u Saletu. Ostalo su nam još dva takmičara. Napomenuo bih da je takmičar sa rednim brojem 58 prošle godine nastupio ovde kao debutant. Pokazao je zavidnu formu i prošle godine je izgubio od balkanskog i državnog šampiona, našeg proslavljenog takmičara Dejana Volodera. Kao i prošle godine i ove godine je izašao u zaista sjajnoj formi. Momak koji se priprema na svoj način, bez trenera. Pozdravimo ovog momka jednim velikim aplauzom. Bravo! A ove godine glavni konkurent mu je bio apsolutni šampion Balkana u ovoj kategoriji, gospodin Dušan Đurić. Mogu reći da nije bila jednoglasna odluka sudija. Tako da, drugo mesto, Saša Lazić. Bravo, Sale! Bravo, Sale! I šampion kategorije Men Fizik i mister Aquaparka za 2019. godinu, Dušan Đurić. Bravo, Sale, svaka čast. Bravo, Sale. Hvala. Čestitam, brate. Brale, svaka ti čast. E, hvala, brate. Šta ti kažem? Ljubit ćemo se, ljubit ćemo se. Snimam. Evo ga, ovde Srđan Mitić, on je debitant, tako ovde radi. Tako, on tako. Prvi put u Jagodini. Prvi put sam generalno na takmičenju i prvi put sam u Jagodini. Super, brate. Po meni, brate, ja mislim da si verovatno sasvim zadovoljan za četvrto mesto. I prezadovoljan, da. Iskreno i prezadovoljan. Očekivao sam da će biti peti, šesti, pošto su stvarno momci bili super. Da bile par momaka koji su malo nijansu niže od stvarno bili suvlji. Ja sam primetio da sam mogao nijansu biti bolje. Da, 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 ti si inače vegetarijanac, tako? Da, vegetarijanac, da. Znači, ne jedan, jedan sve osam mesa. Da, ali super izgleda, gledaj, stvarno, svako čast. Ja te pratim, znaš, pratim te na YouTube-u, pratim te na Instagramu. Zapratite Srkija, kako ide Instagram? MRSR2. MRSR2. A YouTube Srđenić. Da. Sale Lazić, drugo mesto na ovom takmičenju. Sale, kaži nam, kako je tvoje iskustvo sad, da li ćeš opet doći u Jagodinu, šta planiraš za dalje? Za dalje nemam neke planove gde me plima nosi, zaista sam srećan gde sam sad i ne želim da mislima idem od ovog trenutka dalje. Da li ćeš vidjet ćemo šta će biti. Pa daleko je sledeća godina, daleko je naredni mesec dana, daleko je sutra, tako da uživam danas. A ovo ti je drugo takmičenje? Da, ovo mi je drugo. Da. Možda dođem i treći put. Znaš kako se kaže, treća sreća, možda bude pa prvo mesto. Pa da. Manje više mesto, baš sam zadovoljan sa što se desilo i to je to. Po meni, brate, iskreno, ja mislim da si ti zaslužio prvo mesto. Prvo zbog toga, zato što prirodno treniraš, brate. Drugo, po meni si za main fizik više nego ovaj lik. Ovaj lik mi je već u neku veću kategoriju, po meni. Hvala ti, brate. Ne znam šta ti misliš. Pa, main fizik je dosta napredovao u zadnjih 5 do 10 godina i kako se ubacaju neke nove kategorije, kao recimo fitness model, i tako dalje, za fizike već malo potrebnija mišićna masa, da. Tako da su
praktični momci koji su izrezani već sa 90 kila na bini, ja sam imao 81-2, tako da mislim da je momak za neko svetsko jako, jako dobar. Ovo ideja ne bi imao šanse, čak jeste, i Sadik koji je isto, Sadik Hadžović, ako znaš, poznat je, i on isto mora nabaci masu, jako ima jako lepu estetiku, tako da mislim da je potrebna masa. Da, i... ali ako se gleda ovako po nekoj pa, realno... Da, po mojom mišljenju, lepota tela, ne za men fizik, nego ovako za plažu, ja sam zadovoljan kako izgleda, mi ne bi ništa menjao kod sebe, ne možda malo ramena i da ima malo više kose i to je to. Da, to može da se istetovira, brate. E, može da. Hvala ti, Sale. Evo ljudi, sad da idemo da vodimo Saleta i ekipu i Srkija i pozdrav za ovog njihovog druga, kako se zove, Zoran je, mislim, je tako? Da, Zoran. Veliki pozdrav i za njega, idemo da ih odvedemo u jedan restoran, da im pokažemo gde se nalazi i da se pozdravimo sa njima, bilo je super druženje, Srki je super momak, mnogo mi je drago što sam ga upoznao, Saleta sam već znao, već sam ga upoznao, već smo snimali klip, pogledajte na mom kanalu. Evo ljudi, stižemo, znači da im pokažemo gde se nalazi taj restoran, da se pozdravimo sa njima. Jao, kako ovo zastoje ovdje sad, jao. Zavučeno, brate. Slušaj, sad kad se vraćaš, sad se spuštaš dole, ovde pravo pa levo. I što je jedan smer? Da, to je jedan smer. Da, da. Tu vam je telefon. Ovde vam je isto, imate još jedan ovde, ovaj malo elitniji restoran dole. Aha. Ste se lepo vidjeli, imate isto ovom lepo ovde. Čekaj, konak tam je? To je tamo. Završavamo, stali. Šta? Gdje ćete ljudi? Hvala ti, da smo se videli opet. Hvala te, vidim da spomenuo priče i saš video. Važe, brate. Srki, hvala. Hvala se da snime dovolj materijala. Ja sam, super. Ćao, brate. Pozdrav, pa širam. Ajde, buram se. Lepo se najdite, napunite se. Važe, vidjet ćemo se još da ne bude uvijek papu žurbi ovako da imamo vremena, više se družimo. Da, imamo više vremena, da odemo na pivo, brate, ako ništa družimo. Da, javi se, tu smo mi, da se družimo. I ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, ja sam danas uživali, ja sam se potrudio da vam snimim bukvalno sve, znači da uhvatim, uglavnom je najbitnije bilo da ispoštujem Saleta. To bi bilo to od ovog vloga, ja se nadam da ste vi uživali, ako ste uživali bacite jedan like, share, subscribe, uskoro novi prankovi, novi klipovi, hvala što ste gledali klip, zapratite me na Instagramu, ja ste pogledali sam 035, mi se vidimo u sledećem klipu, pozdrav!